opušteno. Opet se nalazimo u kultnoj prostoriji, u kultnom kafeu u Grunfu. Tu je sa nama Grunf i u ovoj opuštenoj atmosferi za gosti imamo jednog izuzetnog muzičara, izuzetnog umetnika. Umetnika koji je već nastupao u Subotici, a koji već gotovo, pa gotovo pola stoleća, pola veka ne razdvaja se profesionalno od muzike. Čoveka koji je obeležio rock i rock'n'roll scenu, da kažemo, ne samo Srbije, Jugoslavije, nego i znatno šire. Neću da dužim više, nego da vam kažem da je ne prvi put u kafeu Grunf Nikola Čuturilo, poznati možda po svom nadimku i umetničkom imenu Čutura. Nikola, dobrodošli u Suboticu, dobrodošli u Grunf i hvala što ste našli, evo, vremena da nam budete gost. Hvala što ste me pozvali i pozdrav svim vašim gledacima. Evo, pre nego što su se kamere uključile, ja sam nagovestio nešto što me toliko, zaintrigiralo da ću vas i pred kamerama pitati, a to je da ste negde 80-ih godina snimili album u kojem je Mile Lojpur takođe učestvovao. Čuveni Mile Lojpur koji je u vreme kad ste se vi rađali zapravo na Kalemegdanu u Beogradu počinio taj, da kažem, počinio tu rock scenu u našoj zemlji. Da, pa to je jedna lepa sekvenca zapravo. Ja sam krajem 70-ih igrao aktivno košarku u mlađim kategorijama Crvene zvezde i na terenima Zvezde su se snimale snimano je par epizoda Grlom u jagode u kojima je učestvovao Mile Lojpur, jer je to zapravo bila ideja da evociraju vreme igranki 60-ih i onda je Mile tu nastupao i ja sam tu imao prilike da gledam uživo ta snimanja. I onda kad sam bio u situaciji da snimim svoj prvi autorski solo album, nekako je do mene stigla informacija da Mile zapravo nije zabeležen na vinilu nikako. I ja sam ciljano napisao pesmu kad je Lojpur svirao, kontaktirao ga, on je bio oduševljen i na obostrano zadovoljstvo objavljena je ta numera. Imali smo posle toga i priliku da sviramo zajedno, ja sam ga vodio na nekoliko mesta. Zapravo, potpuna podudarnost, neverovatna. Moj prvi nastup posle prvog solo albuma sa bendom i Miletom kao gostom je bio ovde na Subotičkom festivalu. Sad sam se setio toga. Bili smo u revijalnom delu, to je 1988. godina i on je bio gost. I neverovatni su krugovi, mene to stalno fascinira kako se neke stvari dogode. Evo, kad ste spomenuli pre snimanja sada ideju da započnemo sa Miletom, uopšte mi nije bilo u glavi ova informacija za taj nastup na Subotičkom festivalu. Prošle nedelje je u Domu omladine u Beogradu svirao posle mnogo godina bend Fit iz Rijeke. I onda smo se podružili posle koncerta i meni opet padne na pamet opet jedna podudarnost neverovatna i ti krugovi. Da upravo to večer kad sam s Miletom Lojpurom u Subotici svirao te 88. godine, da smo zapravo delili pozornicu isto večer i Fit nastupio. Znači, potpuno fascinantno. Ali mnogo je vremena iza nas, ove neke decenije ranije su bile izrazito aktivne, puno se sviralo, bilo je veliko tržište i ako si nečim bio zanimljiv da možeš da učestvuješ, ono bilo je stalno nekog posla i stalno nekog dešavanja. Imam osobinu da pamtim ko slon i ponekad izneradim ljude čega se sve sećam, a puno toga je bilo. Lepo je čuti da vam i Subotica u lepoj uspomeni, a ovo si večeras u Subotici, ali vi ste vrlo rano počeli sa profesionalnim sviranjem. Pa jes, ja kad sam sticajem okolnosti, da. Ja sam gledam godinu rođenja i vaš prvi sastav i prebrojem na prste, to je prosto neverovatno. Pa jako rano, da, jako rano, a zapravo sa nepunih 18 sam ja zapravo počeo da sviram profesionalno. Jer sam tada imao priliku da posle nekoliko tih prvih bendova da zasviram sa Zoranom Miščevićem iz Silueta, kao dečak praktično, i da tu učim nekakve osnove posla i zanata.
U isto vreme imao sam situaciju da sam oko 18. rođendana i snimio prvi singl sa grupom Bicikl. I potpuno neverovatno da smo iza toga snimili album koji je objavljen u novembru pre dva meseca, posle 40 i kusur godina. Remasterizovan i prvi put zapravo objavljen. Tako da dugo to traje, da, dugo traje. Sticajem okolnosti, tako se dogodilo. Da. A se sećate prvog instrumenta? Koliko ste imali godina kad ste prvi instrument? Je li to gitara bila i kada ste počeli? Ne, opet gitara, ne, ne. Ja sam rođen i prvih 10 godina života sam živeo u Banatu, u Banatskom Karlovcu. I od kad znam za sebe, znam za Bezendorfer polukoncertni klavir koji smo imali u kući. Sestra je svirala i onda čim sam ja stasao negde 8-9 godine, upisali su i mene u muzičku školu. Ja sam nerado išao na klavir, više me privlačila košarka već tada, ali sam ispunjavao obaveze kao dobro dete i na kraju je završio i nižu i upisao i srednju, ali negde oko 71. kad sam imao 9 godina, često smo išli u Temišvar. Jer to je kratka distanca i sjećam se da me majka pitala, što nama sve bilo jeftino i sve nam je bilo dostupno tada, jer si zainteresovan da uzmemo jednu gitaru. I to je prva gitara akustična, rumunska, koju sam ja dobio 71. godine i na gitari sam samouk. Naravno da mi poznavanje, osnovno poznavanje harmonije i teorije koje sam radio u školi, to ću tek kasnije zapravo shvatiti, dosta pomoglo. Ali sam na gitari samouk, naravno nisam se libio da pitam starije kako ovo, kako ono, ali u toj sam nekoj generaciji koja se samo školovala, što se instrumenta tiče. Da. Ali vaša ličnost je u nekom, kažem, trenutku, ne samo u nekom trenutku, nego tokom vaše karijere, okupljala oko sebe muzičare. Vi ste bili taj neko ko je formirao grupe, ko je formirao ekipu za snimanje, ko je oko vas se formirao, bez obzira što je vaš put muzički bio i kroz sjajne ansamble u kojima ste nastupali. Pa ja volim da okupljam ljude generalno, volim da sebi zadajemo zadatke, da imamo nekakve ciljeve. Znatiželjan sam, prosto sam znatiželjan. I iz tog razloga, kad se osvrnem unazad i prosto poređam s kim sam sve sarađivao, ko je tu sve bio, od tih nekih najstarijih kolega koji su pioniri, poput Zorana Miščevića i Silueta, spomenuli ste Mileta Lojpura, moja dugogodišnja saradnja sa braćom Jelić iz Bio grupe za koje sam pisao i pišem i dan danas, preko nešto mlađih, a opet starijih od mene, jer sam sarađivao i sa Dragoljubom Đuričićem, pokojnim bubnjarem, legendarnim, s Bodanom Arsovskim iz Lebi Sola, pisao sam za Kerber, za Dejana Cukića, za... Više ni sam ne znam za koga. U Ribljoj čorbi. U Ribljoj čorbi. Ja sam u dva navrata svirao kao pridruženi član i sa Električnim orgazmom, to malo ljudi znao sam. 83. prvi put i 2011. drugi put turneju. Sticajem okolnosti, obzirom da je sestra bila neraskidivo vezana za pozorište, s pozorištem, jer je to bio život, to ja sam u nekom ranom periodu imao saradnju i sa rediteljima, na predstavama, na TV serijama. Radio sam poslednjih 15 godina za decu dosta. Filmsku muziku. Rad me odmara, ja volim da radim. Meni je, obzirom da radim više stvari, sve je vezano za muziku u poslednje vreme, imam i svoje udruženje, imamo i radionice gde deca dolaze na različite umetničke discipline, poput slikanja, crtanja, glumačke časove, naravno muzika, radimo pevanje, gitaru, klavir. Uz moju karijeru, uz rad na primenjenoj muzici, uz moj angažman u Sokoju poslednjih nekoliko godina,
kad se dogodilo zatvaranje zbog epidemije, da. Taj neki period kad je sve stalo, meni je bilo mnogo lepo. Jer meni je studio u neposrednoj blizini kuće, ja sam konačno mogao da se usredsredim samo na muziku. Ja sam išao kao na posao svaki dan, 9 do 5 dokle je moglo da se izlazi i tu sam zapravo i pripremio posljednji album. Tako da nije mi strano, ispunjava me svakakav smisleni angažman. Čini se da ste vi, kada smo vas angažovali, drugi bili jedna od, kako bih rekao, kako to kažu i u fudbalu, neko ko je sigurnjak, ko kada dođe u ekipu ne može da omane, nego donosite neku sigurnost ekipi. Upravo pomenuli ste neke grupe koje su antologijske grupe na našem prostoru i oni su vas pozivali, pogotovo kad se ide na turneje, kad se snima nešto novo, kad se radi. Vrlo pouzdan je bio Nikola Čotvorilo. Pa, verovatno da nisam tako loš. Da, sigurno niste tako loš. Ja bih rekao da ima malo istine u tome. Pa ne znam kako bih vam rekao. Na jedan drugi način, ja sam vrlo disciplinovan i vrlo odgovoran, znači ne kasnim, poštujem sve dogovoreno i nekako podrazumeva se da ako se prihvatim nečega, da ću uraditi ono do ivice svojih maksimuma. Nije mi u prirodi da ošljarim. Kao što i dalje to sve što se dešava na nivou na kom se dešava, dešava se iz razloga što ja i dalje to neizmerno volim i neizmerno sam zahvalan da mogu da se bavim čitavog života ovim. I to je jedini i motiv i razlog. Dok god bude tako, bit ću tu. Dok je, kažem, do 90-ih nekako godina, dok je rock and roll zbilja bio apsolutno dominantan, bili ste prisutni to, ali vi imate veliko iskustvo i sa engleskim muzičarima i tamo ste radili. Imam, ali ću se vratiti na završetak prethodnog dela razgovora i odaću vam malu tajnu. Evo, prvi put. Da. Izgovorit ću vam jedan refren koji još nije objavljen. Mi smo sad u januaru i u ovom mesecu, kraj meseca, ja ću realizovati jedan duet. Nemam toga puno u životu, ali ćemo uraditi jedan autorski duet. Moja je kompozicija, moji su stihovi. To je duet sa dugogodišnjim prijateljem Zoranom Predinom iz Slovenije. A palo mi na pamet, pošto se refren zapravo nadovezuje na ono što sam ja elaborirao malo šire. Znači, refren glasi: i kad bi opet isto bih sve, u sva ta sela i gradove, sve dok me služe prsti i glas, još imaće nas. Divno. E, sad ste isprovocirali... To je suština. Isprovocirali gledalište da dočekamo i dakle, krajem januara će biti objavljena. Krajem januara će biti objavljena. Ovo je druga polovina refrena, sad ću reći je prvi, eto. Naopako, a prvi glasi: za uvek sa mnom dur ili mol, zarazni rif ili čarobni stih, za dane proste, a za dane prošle i buduće, ja živim zbog njih. Pa divno. Prvo što su i reči antologijske, rekao bih onako, baš i na umetničkom tom nekom pesničkom nivou, baš se isprovocirali ste nas. Eto, eto. Inače, Predino, znamo, on je takođe bio gost u Subotici na tom čuvenom omladinskom festivalu. Ali, vaše iskustvo, dobro da se radi, vaše iskustvo, ipak otišli ste, da kažem, u, ajde, jedna reč, grotlo rock'n'rolla u Londonu. Da, ja sam značajan period proveo zapravo u Ujedinjenom Kraljevstvu, u Londonu, mada me je bilo i u drugim gradovima. Ogromno iskustvo. Ja sam ušao relativno brzo na tu ritam i blues scenu i počeo da sviram klubove. I to mi je negde bila inicijalna ideja, imao sam nekakav prekid sa autorskim radom, nisam imao ambicije da bih tamo gurao nekakvo svoje autorstvo, bio sam baš vezan za svoj instrument i mislim da sam tu zapravo najviše napredovao što se instrumenta tiče. Ali nisu to ale i bauci, ima puno naših muzičara koji bi bez problema da se ne postide. Ne, koji su više nego dorasli
zadatku. Tako da je bilo značajno i jedno neprocenjivo iskustvo zapravo. Naučiš se više nekim drugim stvarima kod njih, shvatiš do koje mere su oni zapravo, pošto je nestvarna konkurencija, do koje mere su posvećeni, do koje mere su zapravo predani tom poslu, disciplinovani. I ono kad se prikaže publici da je to ležerno i lako, to je sve samo ne to. Da, žesto profesionalizam. Drago mi je što to govorite i da čuju i gledalište, da je i ovaj posao kojim se bavite, dakle, posao umetnika, vrlo odgovoran, da ne treba zakašnjavati, ne treba ošljariti, kako ste sami rekli, ne treba biti neozbiljan, ne treba izigravati neku veličinu, neka delo pokaže kakav je ko umetnik i kakav je ko stvaralac. Pa znate, to su mladalačke zablude, da se velike stvari događaju u nekom bohemskom okruženju gde, eto, baš tog trenutka je došla inspiracija, pa je to... U principu, postoje situacije kada se dogodi inspiracija i kada nešto napraviš, ali između, pre i posle toga je potrebno biti predat poslu. Kao što svaki ozbiljan pisac, ono, ima svoje dnevno radno vreme koje sam sebi zada, sa varijantom da 95% onoga što napiše baci u korpu, ali da 5% ostane, tako i sa muzikom. Tako je pretpostavljan sa bilo kojom drugom vrstom kreativnog posla. Puno rada, a inspiracija i ta lakoća kako se čini ljudima da to prouzrokuje, to se dogodi usput. Da. Tako da, to je bar moj model, ja to tako vidim i ja se tako ponašam. Pomenuli ste U grupu i evo mnogi od nas koji smo u godinama, sećamo se Nikole Karaklajića veče uz radio i nastupa, prvih nastupa U grupe, oni su evo obeležili veliki jubilej. Radili ste s njima, ali ako uzmemo da je 76. godina i vaši bicikli, sada je već 2024. da kažem, mada ste sami rekli da od 18. godine profesionalno nastupate, ali sa muzikom imate sastav, praktično za dve godine bit će to 50 godina. Pa jest. ja sam sa 10 godina letovao u Rovinju, to je znači 72. godina, i tako što me starija sestra povela sa sobom, jer su nju i njene drugare uslovili roditelji tada da mogu da idu u kamp u Rovinju ako povedu mlađu braću i sestre. I onda je neko od njih svako večer nas babysitovao zapravo. I meni upadne kao babysitter sa ekipom jedno večer Petar Janjatović, novinar, koji je tačno bio vršnjak sa mojom pokojnom sestrom. I on šta će s nama klincima, odvede nas u internacionalni kamp u Rovinju, kome nastupala U grupa. I to otprilike negde moja inicijacija, ja sam tu zapravo kupljen, jer to je čarobni trenutak gde sam ja video njih u onim glamour odelima, oni su tad se vratili baš iz Londona, imali su single Šta će meni sada vatra. I onda opet ti krugovi, to je fascinantno. Vratimo se za Beograd, ja krenem da viđam i Žiku i Dragog i shvatim da oni ljudi žive u kraju, neposrednoj blizini. I gledao sam ih onako kao božanstva, ono, i tad je to bilo veliko, ono, rock je bio tek nešto što navire, ono, i bilo je zapravo mainstream muzika, dobrim delom, specijalno kod mladih. Da bi onda, 84. godine, kad sam ja došao u Riblju čorbu, ponovo sreo Žiku i Dragog, koji su tad imali pauzu u svom radu i radili su produkciju tehničku Riblje čorbe, znači zvuk i rasvetu. I onda smo tu krenuli da se družimo, ja sam tad već bio mlad čovjek sa 22 godine. Da bi par godina posle toga zapravo ja počeo da pišem za njih. Što je jedan neverovatan krug. Ono, među vremenu smo naravno postali bliski, gotovo kao porodica. Ono, i oni su verovatno u nekolicini najboljih ljudi koje poznajem, osim što su beskrajno talentovani i značajni. Tako da,
kako bih vam rekao, kad se osvrnemo unazad i kad premerim ta nekakva prijateljstva, te ostvarene kontakte, saradnje sa ljudima, ono, stvarno nemam za čim da žalim. Da. Evo, malo što ste rekli da čuvate svoje vanile, vinile, ne vanile, nego vinile, znači ploče nekadašnje, ali da li bibliografiju svoju imate ispisanu, gde ste nastupali, s kime, kada, koliko, da li to čuvate ili nekako je, to je pogotovo dragocena leksikografska stvar? To je nešto s čim sam jako ponosan, ja imam svaki svoj nastup u bilo kom prostoru, da li je to Grumf ili je Hala 1 Beogradskog sajma, da, ili je Marki klub u Londonu, ili je nekakav obskuran klub u Bristolu ili u Srpskoj Crnji, imam zapisan datum, mesto, otprilike broj ljudi i zaradu. Odlično, pa ne, to... I to već znaju ovi neki ljudi, pošto sad se u zadnjih godina se pišu i knjige i almanasi, i onda me, vrlo često me, kontaktiraju, recimo, kad je rađena knjiga, jedna od knjiga, ono, Čorbi, onda su me pitali, možemo dobijemo spisak tvoj? Imam sve zabeleženo. Pa to govori o onoj ozbiljnosti u kojoj ste i sami pričali, u poslu kojim se bavite. Tako da bez toga niti ide, niti može. Pa to je strašno simpatično, zato što kad prođe u godine nešto što imaš pamćenju, ili čak nemaš, ono, znači najjednostavnije na svetu je ono krenuti unazad i pročitati to nešto, a zahteva 30 sekundi života zabeležiti dve rečenice. Da. Znate, to je toliko zanimljivo da za nas koji dolazimo na nekakve javne nastupe, vaše biografije, pisane, napisane ili koje će biti napisane, jesu deo našeg života. Jer kažemo, jao, pa mi smo bili na tom rock koncertu, čoveče, vidi, oni pišu da su tada, ne znam, ono, polomili gitaru, pokidali žice, bubnjevi propali, struje nestalo i tako dalje. I nekako nam, i nama čini veliko zadovoljstvo. Tako da je ta priča o jednoj osobi, zapravo priča o svima nama. Pa pretpostavljam da je tako. Kažem, ono, minimalan je angažman u pitanju, a ispostavi se da je dragoceno. Meni je svakako dragoceno. Jer sad kad me neko pozove da negde sviram, to nisu uvek samo veliki gradovi u zemlji ili u okruženju, to ima i malih mesta. Da. Pročeprkam unazad da vidim da li sam bio već. Mada se dosta toga i sećam. Recite mi, da li ste obišli ste vjerovatno kompletnu Jugoslaviju u neko doba, pa i šire, šta je znam? A mi smo se šalili, recimo, posebno u sever zemlje, Slovenija, Istra, Slavonija, Vojvodina, tu svirali smo i u mestima, šalili smo se kojih ima jedino na vojnim kartama. Da. Nisu to uvek bili samo gradovi. Gradovi su se svirali na turneji, pošto su tad u to vreme svirale ozbiljne turneje od 100 gradova. Ali su se svirale i takozvane male svirke, uslovno rečeno, tezgice, takozvane. Pa po Vojvodini, ja mislim da je strašno mali broj mesta u kojima nismo svirali. Možda se doživi stvaralačko ushićenje u malom mestu, nezavisno od toga, nemam toliko ljudi koliko može, ajde, sajamska hala u Beogradu, hala 1 da primi, neverovatno. Da li u nekom malom mestu stvaralac možda uđe u oduševljenje? Apsolutno nema pravila. Ja imam sigurno u biografiji odsvirane neke ogromne koncerte koji su zabeleženi kao veliki, ali mi emotivno ne znači Bog zna šta. A ima koncerata i nastupa 20 ljudi koji su mi ostali za uvek u pamćenju da se baš to veče dogodilo nešto posebno. Ali to jedino može da se dogodi ukoliko je pristup uvek isti. A pristup je uvek isti da fakat da ću ja večeras ovde da zasviram nekoliko stvari. Večeras je ovo više zamišljeno kao druženje, kao žurka. Ali, znači, ja imam priliku da ću da sednem ovde i da opet budem u mogućnosti da nešto proizvedem, ja doživljavam jedino i samo kao blagodet, kao dar. Koliko god sam ja to želeo,
i radio na tome, trebalo se spakuje mnogo, mnogo, mnogo okolnosti da mi se to da u životu. I to je neviđeni dar, ja to tako doživljavam. I ovaj, ako je takav pristup pravilo, onda nema definicije da u jednom mestu je super, a u drugom mestu nije. Sve mora da bude određeno maksimalno, a gde će da se dogodi neki ekstra trenutak koji će toga da napravi nešto još posebnije, to je nepredvidivo. Da. Ali je tu, u tome i jeste čar i draž. Lepo vas je slušati kada tako pričate o svom profesionalnom pristupu, onim čime se bavite. A da nam otkrijete, da, pomenuo sam u jednom trenutku u ovom razgovoru da Rolling Stones, evo, oni su, čekaj, oni su u devetoj deceniji, prevalili 80. godine. Tako je, tako je, da. I snimili su album koji preslušao sam. Oni su vrlo ozbiljni i ovaj album koji je izuzetno ozbiljan. Odličan je. Koliko je teško, zapravo pitalo si i sa te fizičke strane, nekako kad uđemo u godine, pa nismo baš više ni vitalni, nismo više... Ne može da bude, ne može da bude identično, ali to, recimo, to spomenuli ste, Stoneset, to je nepatvorena čista ljubav i ništa drugo. Naravno da treba malo više voditi računa kad čovjek zađe u neke godine, kad si mlad možeš sve, naravno. A s druge strane, da, to verujem da nije velik ljudi, broj ljudi koji zna. Lično sam imao više puta situaciju da dođem negde da sviram sa recimo ozbiljnim uklještenjem nerva na leđima i da sam zabrinut da li ću uopšte to moći da uradim sa svim pilulama s kojima se to radi. Međutim, izlazak na pozornicu, da li to inicira, proradi adrenalin, ne znam šta, taj bol prosto prestane. To je neverovatno. Vrati se neposredno posle svirke, jer dok traje, njega nema. Tako da, ovaj, dogodit, kažem, pravi pristup i ljubav, to je prosto moguće ostvarivo. Ja sad kad gledam braću Jelić, Žika je u devetoj deceniji života. Da. Ja ne verujem da ima 1% njegovih vršnjaka koji mogu da izdrže, samo da drže bas gitaru na leđima 2 sata. Kamoli da ovaj, sviraju. On to može pre svega zato što je i dalje tu punim srcem. I Bogu hvala, dobrog zdravlja. Pomenuli ste u jednom trenutku da, naravno, da je vaš stvaralački opus, umetnički opus, poprilično razuđen, širok. Muzika za pozorište, za teatar, za decu, za film. Da li imate, naravno, evidenciju, kome ste se, teško je nabrojati sada, ali koliko ste kompozicije komponovali? To je isto teško izbrojati. Pa da, ali ovaj, obzirom da sam angažovan u Sokoju, znači u organizaciji za kolektivno ostvarivanje autorskog prava, sve što sam ikad napisao je tamo zabeleženo i prijavljeno. Da. To govorim, znači, o radu na autorskim kompozicijama, gde god sam učestvovao autorski. Tako da toga ima, pa ja ne znam, ima, znači, 5 albuma Riblje čorbe na kojima sam svirao, ja imam 7 svojih autorskih albuma. Radio sam na 3-4 albuma i u grupe, isto toliko Cukića, isto toliko kod Kerbera. Radio sam na albumu Laze Ristovskog, radio sam na albumu Tanje Banjanje, Nogije Radivojevića, Bilje Krstić, Snežane Mišković, Viktorije. Radio sam autorski album sa Kolibrijem. Radio sam sa drugim autorima na još jednom izdanju Kolibrija. Ima puno toga. Serije, pozorišne predstave, ima dosta toga. I ostavljate utisak da taj ozbiljan posao koji ostavljate kao trag svoj za sobom, zapravo da uživate u tome. Pomenuo bih tu kinesku poslovicu da onaj ko radi ono što voli, taj zapravo i ne radi, nego uživa u tom stvaralaštvu. Pa složio bi se s tim. Složio bi se s tim u potpunosti. Ja kad nemam, retko se dogodi, ali kad vidim u perspektivi da neću imati baš nekakve obaveze, ja krenem da ih smišljam. A Bogu hvala, radim
bavim se takvim poslom da mogu da smislim posao sam sebi, da kažem, krenut ćeš da radiš to, to i to. Zadam sebi zadatak i prosto mi je olakšavajuća okolnost da to sebi mogu da priuštim, jer kad nemam dovoljno posla, onda krenu crne misli. Da. I ako ima tog, tih rupa, ja obožavam knjigu. Knjiga mi je, ali bez patetike, najbolji prijatelj. Da. I onda kad nema, to je onda knjiga. Drugo, čovjek što je stariji, sve je svesniji prolaska vremena, sve je svesniji koliko toga nije uradio, a još može, a vremena fizički je sve manje. I onda treba biti s njim racionalan i ostaviti, ne znam, što više. Ja se bar tako osjećam. Da. Kažu da pravi stvaralac, ako nekada nema nešto, sam mora sebi pred sobom da stavi zadatak, neki da bi ga ostvario. Evo, otkrili ste nam da za par nedelja jedan duet Predin i vi. Mnogo se raduje. Mnogo se raduje. Da li je to možda neki ulazak u duet? Mnogo se radujem iz razloga što će Zoran već radi prepev mojih stihova. Nije nemoguće da iza toga uradimo i njegovu kompoziciju, ali ono što smo sigurno zacrtali, to je da ćemo na proleće da zakažemo jedan broj zajedničkih koncerata. Već smo i repertoar napravili i radit ćemo malo Sloveniju, malo Hrvatsku, naravno Srbiju, tako da se radujem i tome, i to je već neko novo iskustvo. Jurimo neku varijantu pozorišnih prostora, to ćemo da sviramo. Tako da ja uvek volim da u perspektivi postoje planovi, postoje nešto čemu se stremi, čemu se razmišlja. Prosto se dobro osjećam kad je to tako. Da ne budem sada zloguk, ali vaša muzika i Predinova muzika ipak traži jednu specifičnu publiku. Pa iz tog razloga smo već promišljali da to budu pozorišne dvorane, da budu mesta između 300 i 500 ljudi, gde ljudi mogu da se opuste, da sednu udobno i da prosto uživaju u onome što ćemo im predstaviti. Znači, u ovu 2024. godinu sa duetom ulazite, bit će koncert i bit će turneje, slobodno možemo da kažemo, pored ove tri republike, bit će tu još onih drugih novih država, što da ne. Ja to i dalje doživljam kao jednu zemlju, zato što sam rođen u prošlom veku i sva bitna iskustva sam doživeo u toj državi. Postoji ona kovanica da ljude optužuju da su jugonostalgičari. Ja nisam jugonostalgičar, meni je prosto jako žao što je ona zemlja prestala da postoji. Ja sam tu zemlju svim srcem voleo i prosto je to bio prostor u kome čovjek mogao da se osjeća dovoljno komotno, da u tim različitostima se probije u ozbiljnoj konkurenciji, sa ozbiljnom prilikom da upoređuje stvari. I zato se radujem i odlasku kad mi se pruži prilika da sviram ovim novonastalim banana republikama. Nemam problem da im kažem svima da su banane, pošto to je fakat. Ali, Bože zdravlja, stvari idu svojim tokom, sad je tako kako je. Ja sam sve svoje prijatelje iz onog vremena sačuvao. Trudio sam se da budem od pomoći, a i oni su bili drugovi kao i uvek. Pa teško nas može neko demantovati ako kažemo da je to jedinstveni jugoslovenski kulturni prostor. Jeste. Tako da i danas, bez obzira što su postavljene, da kažemo, ajde, društveno-politički, kako se već zovu te državne granice, ali je prostor kulture ostao isti, što se tiče i, ne znam, pozorišta, naravno, muzike, naravno, knjiga, naravno, likovnog stvaralaštva i tako dalje, i tako naravno. Dalje. A kažu, voda uvek prođe, ne možeš je zaustaviti, možeš da zatvoriš dve rupe ovde, ali će ona naći svoj put, tako da vezuje nas toliko toga,
Ja uvek razmišljam o stvarima koje ljude vezuju, ne o stvarima koje ih razdvajaju. A različitosti su samo nešto što bi trebalo da oplemeni sve naše živote. Da. A ne da nas razvrsta u nekakve tabore i obore. Da. U jednom trenutku kada sam, ne znam sa kime razgovarao, kažu da, kao zašto je Mozart i danas Mozart? Zato što je odličan, zato što je muzičan, zato što je genij muzički, zato što vredi. E sada, ovo je uvertira pred kraj, mislim da vas pitam, zavolim da kažem kakva je rock scena, a u stvari ću vas pitati kakva je muzička scena danas, jer ne znam kako definisati mnogo toga što se danas vrti, ne uzimajući a priori da je nešto dobro ili da nešto nije dobro. Pa ja ne znam ništa pametnije da vam kažem od ovog što ste vi spomenuli. Sam znam da je razuđeno i da ono što je, što ja smatram autorstvom i posebnim nekako pristupom, da je skrajnuto, da mu se daje premalo prostora medijskog, previše je instant varijante koje su za dnevnu upotrebu, koje pokrije zaborav jako brzo, da. Posle mjesec, dva, šest, godinu. Prosto tako je vreme. Ono što me jedino ponekad ražali je što ima kvalitetnih i autora, ima kvalitetnog rada, ali nije ni blizu pomognut, niti ima vetar u leđa kao što smo mi u svoje vreme imali, jer prosto su drugačiji kriterijumi bili. Tako da ne znam kako bi definisao, osim kao nekako postindustrijsko doba, daj da napravim još nešto za sutra i preksutra, posle ćemo novo, pa novo, pa novo. Nije to toliko komplikovano, ako čovjek krene razmišljanjem 10, 15, 20 godina unazad, koliko stvari, ne samo lokalno, nego planetarno je napravljeno, govorimo o muzici, a da je ostalo do dana današnjeg, jako malo. Znači, ili znamo stvari koje su starije od 20 godina, ovo je nekako instant vreme trenutno koje živim. Čovjek se sutra ne sjeća šta je bilo juče. Da. Zato se uvek radujemo i vašem dolasku, da vam ne laskam sada, pošto smo sedimo jedan kraj drugoga, vašem dolasku u Suboticu, u Grunf, vašem nastupu, koliko god bilo, kako god bilo, druženju sa vama, pogotovo sa ljudima koji imaju tako pozitivne stavove i pozitivnu energiju kao vi. Mnogo, mnogo vam hvala što ste izdvojili vreme. Moje zadovoljstvo, hvala vama na poverenju i, kako bih rekao, sve dok mi služe prste i glas, još imaće nas. Poželjet ću vam dug život i da nam dođete sa Predinom do našeg teatra i da Bože vas zdravlje, slušimo Bože zdravlje. I da navijamo. Veliko hvala još jednom. Hvala i vama i svim vašim gledocima srećni božićni i novogodišnji praznici. Hvala vam puno, ja treba da odjavim emisiju, evo snimatelj mi maše. Dakle, poštovani gledoci, siguran sam da ste uživali u razgovoru sa velikim Nikolom Čuturilom, sa izuzetnim muzičarem, pravim umetnikom i na kraju, kao obično, ja ću vam reći, slušajte muziku Nikole Čuturila, nemojte se svađate, već vodite ljubav. Moje ime je Mile Tasić i do naredne emisije vas pozdravljam. Opušteno.